Dečak Andrej i autić. Andrej, zaboravio si da otvoriš prozor? O, zdravo, Vetre. Mama ga je zatvorila. Uđi. I povetarac ulete u sobu izvodeći piruetu. Zamisli, Andrej, šta sam juče našao u parkiću. Ovaj crveni sportski autić rekao mi je da je tvoj. I evo me. Andrej oduševljeno pljesnu rukama. Hvala, Vetre. Baš sam bio tužan. Svuda sam ga tražio. To je moj omiljeni auto. Zašto si me onda izgubio? Oluja me oduvela na drugi kraj igrališta, reče autić uvređeno. Bio sam zaglavljen između lopte i ljuljaške, a uspuh mi je načisto uništen, a i boja se skinula. Malo me je ljuljaška prignječila. Desna rana, vidiš kako je ulubljena? Andrej stavi na dlan svoj uvređeni autić i poče da ga teši. Ne brini, autiću. Tata i ja ćemo to srediti. Moj tata zna sve o automobilima. Bićeš ponovo kao nov. I znaš šta? Mama se uplašila oluje. Nisam ni stigao da te uzmem, a posle već bilo kasno. Ne ljutiš se? Dobro, ne ljutim se, reče autić, srećan što vidi Andreja. Avčiha, kinuo autić. Čini mi se da sam prehlađen. Oluja je baš duvala jako. I celu noć sam proveo napolju. Požali se autić Andreju. Vetar onda predloži. Mislim da bi bilo dobro da sada uletite po toplo ćebe obojica. Andrej, uleći! I povetarac podiže ćebe, a Andrej uskoči. Iako nerado ide u krevet, sada to uradi sa radošću. Evo i mene, povika autić. Povetarac spretno podiže ćebe i od njega napravi planinu. Svi su se smejali. Andrej, još ne spavaš? Začu se mamin glas. Psst! Povetarac lagano spusti ćebe planinu, izlete kroz poluotvoreni prozor u mrak. Laku noć, Andrej. Laku noć, Vetre. I hvala, reče šapatom Andrej. Sa kim to pričaš? Reče mama i otvori vrata. A onda ode do prozora. Čudno. Sigurna sam da sam zatvorila prozor. Dođe do Andreja koji se pravio da spava i poljubi ga u obraz. Laku noć, reče tiho mama i na prstima izađe iz sobe. Laku noć, prošeputa Andrej i zagrli svoj autić. Baš sam srećan što te imam, reče autić. I ja tebe, odgovori Andrej. I utonuše u duboki san. Dečak Andrej i njegov crveni autić.